Prva lektira bila je Romeo i Julija, zatim Jazavac pred sudom. Za 12. april najavljen je Geteo Faust, a tri nedelje kasnije Narodni poslanik. To su četiri dela iz srednje škole za ovo polugodište koje je u pozorištu lektira Vladimir Jevtović predstavljaju naši gosti. Sa nama u studiju glumci Ivan i Jakov Jevtović i Dejan Jajčanin. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Da vas pitam, je li ovo znači da vi pomažete deci da ne čitaju ili... Ne. Mi pokušavamo da... Da obojite to. Odnosno da probamo da rešimo pitanje tog procenta. Saznali smo jedan vrlo problematičan podatak da 6% klinaca samo čita lektiru. Oni se upuštaju u upoznavanje preko one kratke fabule na internetu, da bi im to bilo lakše, da bi zaradili dvojku, trojku. Još ako pročitaju greškom onu smešniju varijantu, verziju. Tako je. Onda su tek u problemčiću. A ovde je varijanta da u pozorištu lektira postoji čak za njih mogućnost da ako se aktiviraju u okviru celog tog našeg koncepta kako to funkcioniše, mogu čak da dobiju odličnu ocenu. Tako da je već u ovih nekoliko izvođenja se dešavalo da oni, meni su oni specijalno važni, mislim, svi klinci su mi važni, ali pogotovo, znaš, oni koji sede na obudu pozadi, oni koji kao, ja, gde ćemo sada, njih aktivirati, njih podstaknuti i ako se oni jave, a dešava se sve češće da se svi javljaju, zato što naš koncept, možda smo već malo pretrali se sa tim informisanjem, ali kad se odigra predstava adaptirana na 45-50 minuta, onda ide direktni razgovor učenika sa likovima i na kraju u okviru forum teatra svako od njih ima mogućnost da... Ili ih likovi propituju šta su zapamtili? Ne, naravno. I na kraju kao reditelji daju instrukcije šta bi tu sve moglo se desiti. Dobro, potpuna interakcija među vama. Potpuna interakcija i za njih koji preko telefona ili kompjutera mogu stalno da biraju svoje sadržaje, ovde se upuštaju direktno u tako fantastičan materijal kao što su ta veličanstvena književna dela. Na koju predstavu je najbolja reakcija publike bila? Pa mogu da govorim o Jazavcu pred sudom u koje igram. Posebno taj treći deo predstave gde učenici sami biraju tog predstave. Znači, na osnovu scene koje izvodimo, u jednom trenutku se scena zaustavlja i tada postavljamo pitanja publici u kom smeru bi volili da ode razvoj situacije. Tako da smo na Jazavcu imali različite interesantne momente. Šta bi se dogodilo da, ne znam, da David nije pogodio ime pisaru, potpuno menja tok cele fabule i to je njima interesantno. Interesantno mi je da gledaju glumce koji rade ono što oni žele. To je novitet. Kakva je situacija, ajde ovako da se prisetimo, kada ste vi išli, na primjer, u osnovnu školu, koliko ste vi čitali lektiru i voljeli da je čitate? Pa, dost. Ispašću štreber. Ne. Samo ako je iskreno. Da, dosta sam čitao. Imam neka dela koja sam propustio, ali dosta. U odnosu na ovo danas mnogo. Mada sam bio onako, kako se to kaže, označen da ne volim da čitam. Ali na kraju sam završio u glumcima gde moram da čitam. E, tako dođe. Tako je sudbina se poigra. Može preko profesije. U svakom slučaju, ljubav prema čitanju, uopšte ljubav prema učenju je nešto na što smo zaboravili. I prvenstveno zbog toga, a i zbog ljubavi prema pozorištu i zbog načina života, zbog kulturnog sadržaja za srednjoškolce, prvenstveno sada mi ćemo se potruditi za osnovce, znači mi pravimo ovo. U Beogradu nema ni jedno pozorište za srednjoškolce, za osnovce, te malo starije. Postoje dečija pozorišta, postoje večernje scene u kojima oni odlaze, vode ih profesori, ali to su predstave kompletne, dođeš, gledaš, ajmo zdravo, kao na traci. A ovde je baš poenta... Šta si video, šta si čuo, da si odspavao? Znači, možeš da spavaš, možeš da zevaš, možeš šta god, ali ovo je napravljeno baš posebno za njih, baš zato što nema ni jedno, da probamo malo da dopremo do njih, zato što je u tom uzrastu, kraj osnovne srednja škola, najveći pad i u čitanju i u dolasku u pozorište. Znači, procentualno to je baš veliki jaz između klinaca, malih i odraslih ljudi, tu je
najveći diplomac. I u tome je novitet, zato što rušimo zapravo taj četvrti zid. Dakle, oni idu po drugim pozorištima, ali nemaju mogućnost da direktno komuniciraju sa ansamblom, sa ljudima iz kuće. A ovde, od početka kako uđu u naš prostor, ih suočimo sa tom mogućnošću, odnosno da se to neće desiti, da oni neće izaći iz sale dok ne budu direktno bili u komunikaciji. I to ih strašno interesuje. A vi ste i prvo i jedino mesto sa kojima možete tek tako sa ljudima na sceni da komunicirate ukoliko ste u publici. Tako je. Pa da, što se tiče gimnazijalaca i te neke populacije, da. Bilo je u nekim drugim pozorištima skidanje tog zida između publike i scene, ali što se tiče ove populacije, to je sad... Ono što je interesantno, što si pitala za lektiru, i Jakov i ja smo bili u prvoj gimnaziji i predavala nam ista profesorka Dželebđić. Olivera. Olivera Dželebđić. Bili ste poznati po tome da ste sve čitali. Ja priznajem, ja sada ispovedam da nisam pročitao Čičagorija, iako sam se predstavio da jesam. Stvarno? Znači, bilo ono sadržaj. Ali ona je organizovala, to je bilo vrlo interesantno u njenom kursu, debate posle čitanja tih lektira. Jeste, zato što i te stvari privuku mnoge ljude i decu da se odluče da pročitaju. Ja kažem, i predstava i film, ukoliko nisam čitala neku knjigu i delo me povuku da pročitam, ne znam zato što je isto, ili nemoguće da bude isto, potpuno je nešto drugačije. I zato sam pomenuo profesorku Dželebđić, odnosno, evo i sad je prilika da pomenem i Rastka, našeg brata koji je profesor srpskog u petoj gimnaziji, koji je jedan od osnovnih ljudi tu koji nam daje glavne savete. Evo tu vam je komšiloku, sad možete da ga... Da, možemo svratimo, da proverimo na času šta se dešava. Mi nastavljamo razgovor, a jutarnji dnevnik počinje.